ponos da ti neko ostavlja pitanje. Pa iskreno da ti kažem, nisam se bazirala toliko da čujem. Čula sam svoj glas u pozadini kako objašnjavam vezano za Zolu. Šta si govorila, voleo bi ti, voleo bi ti? Pa naravno, voleo bi, onda sam ja zaljubljena u njega i da ga volim intenzitetom kojim sam i kojim i dalje volim Zolu. To je i u prethodnoj sezoni najavljivao. Kada sam se pojavila ovde, kada je veliki šef rekao da siđem ovde u zadrugu, kada me je video, on je pričao kako ja i dalje ludo volim njega i kako sam zaljubljena. Iskreno da ti kažem, ja se i ne sećam tih trenutaka provedenih sa njim. Imitirao te kako se ljubiš i Teodora posle. Ma može, može. Jeste, videla sam. Ja sam samo, bilo mi smešno. Nježak, aj, pogledala u bebicu i kako. Ne, smešno mi bilo kako Ivan rekao na klipu, je rekao je li tebe tako isto, samo sam ga pitala. Ništa lično. Sve u svemu Ivan pokazuje i iskazuje gađenje na vaše... Ma ja se i ne sećam. Vašu aferu, ljubav, vezu, šta je bilo? Ja se Ivana i ne sećam. Bitno je da sam dobila... Željka, najlepša, najpametnija dete na svetu, to mi je jedino bitno. Inače, početaka naše veze, ja se apsolutno ničega ne sećam. Ja njega nisam ni volila toliko, imala sam seksualne odnose sa njim, zaljubila se, jesam. Ne sećam se provedenih trenutaka sa njim. Apsolutno, sada mi kažeš, Ivana, seti se nekog momenta koji si probila tamo u onom realitiju sa njim. Kako je došlo do svega? Tiho, ljudi, smirite se! Je li to bilo stvarno bum, tras i dete ili je bila veza? Može da priča on šta hoće. Čula sam sada da je nekima govorio i da je u toaletu. Ja u toalet nikada nisam ušla. Počela priča, ja sam pitao za onu priču Brandon što je priča ovde na WC Šonić. Ja sam rekao kakav je to glup. Ja u toalet nikada nisam ušla s njim, s obzirom da je toalet bio metar sa metar. To se isključivo dešavalo u krevetu. Znači u krevetu? U krevetu, tako je. Imam memoriju pamćenja s njim, nikada u toalet nisam ušla. Kako da ti objasnim, toalet je kao manje od bušione, kao pola bušione. I tu su četiri zida, nikada u toalet nisam ušla, niti sam preferirala, niti u tuš kabini. U tuš kabinu, nisam imala odnose sa njim. Znači samo u krevetu ste imali taj seks? Da, i nije jednom bio već više puta. I tekako mi je govorio tim trenucima, sećam se, pričao o njegovom nesrećnom životu, pričao o Leni, pričao kako bi volao da ima Lena brata ili sestru, kako bi ga to još više spojilo sa Lenom, pričao bajke iz mišljotine. Jednostavno, to što imitira mene, ja se i ne sećam poljubca sa njim, sećam se samo isključivo poljubaca sa Zolom. I to je čovek koji je obeležio moj život. Sticam okolnosti, sa njim imam nešto zbog čega se borim i zbog čega treba da živim i koje je meni najveće blago na ovom svetu. Naravno. A sve ostalo dođe. Da li se osjećaš loše kada čuješ da on ima tako loše uspomene na vas? Ma ne interesuje, iskreno ne interesuje. Hvala Miljana. Ivane? Pa ništa, znam kad sam pričao. Ja se gadiš kad se sediš toga. Marko me navukao da pričam ovo. Nije me navukao, ali bilo mu zanimljivo. Još pljakav, zamisli da nije pljakav. Miljana je pričala, mi smo pušili, ja sam samo nešto mi Brandon prošao kroz glavu za taj WC. I onda je to... Da, pa ja sam i prošle godine rekao, aj sad neću da upotrebim tu reč, gadim se, ali nije mi bilo prijetno, zašto nisam nikada stvarno bio zaljubljen u nju i ona to zna. Mada je ove godine, ona malo tako, ništa meni to ne znači. Mislim, i glupo je da kaže Miljana sad posle 5 godina, da ona poteže temu kako sam ja rekao njoj da sam je voleo. To su pričale, ubeđivale me Marija. Pričao si, pričao mesecima si pričao. Opet te nisam prekidao, molim. Snežo, ne treba mi sufler. Ja sam čuo pre mesec i po dana, bile neke emisije ovde dok nismo ušli i ona je nešto opet sortirala mene, bebicu i Zolu, kao i obično, ali svaki put kad sortira po nečemu, menja mesta. Pa je u jednom trenutku rekla, ja kad je u svađi sa Zolom ili sa bebicom, ona kaže, nikog nisam volela ko Ivana Marinkovića, ja sam njega najviše volao, sad nije. Ali to sam stvarno nije ni važno. To sam najvrlo govorila Zoli kao što sam govorila
da volim Nenada, da bih ispitala kakve on ima ambicije i kakve osjećanje ima prema meni i s kojom namerom... Jesi ga volila ili nisi? Ma nije ni važno. Volila ga, jesi u tom trenutku. Jesi. Ako jesi, jesi, šta? Ako sam ga volila, još brže me je prošlo. Evo sa Zolom ja bih najsrećnija bila da me prođe kao sa njim. Koliko, znaš kako kaže Nadica Kamel, koliko voliš, toliko voli. Očigledno sam ga mnogo malo volela, čim sam ga uđemši, to jest, kada sam ušla u zadrugu jedan, zaboravila i prebolela. Hoćeš dodaš? Da, evo, ne možeš da završiš ništa od nje, šta ti je rekla si jebote. Tako da to zove što sam pričala, ništa nije validno, je evidentno zašto neko može da se uhvati. Kako ona voli da priča o ome, to je čudo jedno jebote. Dobro, u inat. U inat, da bih videla kako će onda reaguje. Kao što sam se pitala za bebicu, jao, može li, moguće. Razmišljamo o njemu i o našem odnosu, plačem navodno za bebicu i samo i sebi sam smešna, pa kad se pogubim u svim lažima, kada stignu pitanja gledalca, pa kad odem na intervju sa tim stavom, sa tom pričom, jer znam da će opet biti pitanja gledalca. Dobro. Tako da, neka priča šta hoće. A kako da prekidate žena 500 puta jebote? Ti pričaj svoje. U tim momentima smo se družili prvo, izvesni vremenski period dok su ga svi šamarali, šikanirali, vukli ga, to jest sa njim brisali pod. Ja sam ga podržavala, to jest jedino sam ja bila tu uz njega. Prvo smo se družili, lepo mi je majka rekla, u tajnoj sobi smo imali poziv na 7 dana, sklanji se od ovog, ide po kući, priča da je zaljubljen u tebe, jer ti ne primećuješ da čovjek ide konstantno za tobom. Sada, da li on to priča da bi se Jeleni opravdao, da li to priča, iz kog razloga priča, ne interesuje me, samo znam i ujedno sam sigurna da u tim trenucima, dok smo provodili vreme i u druženju, a posle u ljubavnom odnosu, da me je voleo. I u to sam sigurna. Jel ti je rekao da te voli? I rekao i pokazivao delima i pričali smo o tome. A to što sad njemu odgovara da potvrđuje priču koju je Brandon ispričao ovde kao po običaju... Za vece šolju. Kao po običaju, znate da Brandon voli da izmišlja i laže i sam je meni priznao kad smo se posvađali posle toga da izmislio i slagao sve. Može da priča šta god hoće i da je na livadi. Da je na WC šoli, da je, ne znam ni ja, na krovu onog fodruma napravljeno. Dobro. Činjenica je da je Željko... Joj, Bože. Okay. Činjenica je da je Željko rođena. To što ja sam navikla u prošloj sezoni da priča da me verio plastičnim prstenom, da to nije bilo iskreno, da se sprdao sa mnom, da njegova sestra nije istinski došla, da moja porodica, sve to pričaju u prethodnoj sezoni. A naravno molio i Bojovića i ne znam nija koga da pošalju pravi prsten. Najsrećniji je bio tog dana. Došao sam cvećem. Pička ti vatana raspala, tjebe mamu pitku, dobili smo plastični prsten, ko je bolio, šta lupaš za to? Ja nemam nikakve empatije u ovom čoveku, čak i nemam osjećaj da je osjećaj zbog deteta. Oj Bojović bre mu dalo jedno šta... Pija, ne sjećaš se očigledno ništa. Evo Snježa, neka ga podsjeti malo. Jao, jebo to će li stati ova više da priča bolesnica. Evo i Lakić je bio, bez obzira na sukobe, bez obzira na sve. I te kako je bio vesel tog dana, i te kako je sam organizam u tajnoj sobi meni iznenađenje, ja sam mislila da je običan nedeljni ručak, gde se on pojavljuje sa, kako se zove oni, ne tamburaši, nego... Beritba je bila u... Trubači, trubači i cveće, prsten, ovde me ponižavaju prethodne sezone, očekujem da će i ove, ništa novo od njega, ništa iznenađujuće od njega, ja više nemam osjećaj, veruj mi, da je... Pa onda te baš briga ako gledaš ovo i slušaš. Apsolutno, nego ti me pitaš što se kreo. Ne, naravno, oću. On ustaje, ponižava me, ja se nadovezujem. Vrati ti, naravno. Ja se nadovezujem, u ostalom neka priča šta hoće, ne interesuje me i to je suština cele priče. Meni je ovo... E, slušaj, u životu nisam voleo Miljanu nikada, desilo mi se, pa naravno... Je li tačno to, taj detalj WC šolje? Ma nije, naravno da nije. Naravno, mislim... Hoćeš da te gađam... Ne trebaju nam svedoci iz prošlih realitija. Bilo bre bolesni bre jebote. Izvoli one priče. Nije bilo, to je potegla ta priča čuvena. Ja nastavim se sa pričom, naravno. Ima taj jedan snimak koji kruži internetom godinama unazad i pre mene i pre nje. Ovde pojavljivanja. To je to, nikad u životu nisam voleo Miljanu. Ona je, jebi ga, kao i svaka žena u tom trenutku, očekivala da je, ja to kažem, nikad nisam rekao da je volim, zbog toga su i nastali problemi. Bio sam jako izričit i rekao, ok, desilo se to kad smo saznali da je ona trudna i da je dete verovatno moje. Ti si rekao da si mišljala da je sprnja. Da, zato što sam ja tada, ona je i tada, i to sam rekao, da ja bar kažem ono što sam rekao u klipu, ona neka brblja ovako do ujutru.
ja, ona je u tim trenucima isto išla, Marija oće, dete, neće dete. To je ta čuvena priča, priča koju je Mića pričao, da su oni konačno većali tamo u Nišu, dali da Miljana ovaj, rodi. I ne, u Hotel je, Kasina sam dobro, bila izvini, sa kutu tjedu mi sa obezbedjenjem. U Hotel Kasina, dobro, da dobro. Da se dogovorim da, sa svojom majkom da oko odluke. Dete, da im je to i bilo naravno, bitno da se to dete rodi. Odluku. Jer su razmišljali u tom trenutku, ko zna šta će dalje biti, bolje da imamo unuči tako dalje. Što se, znači, voleo je nisam, nažalost, ne mogu da kažem gdje sam, ako je znači, to sam i prošle godine pričao, neće se ponio, ako ti znači, ja ti kažem da to voleo. Ovaj, Oliću, što se tiče ovaj, tih, razmatrali su da li da rodi, da li da ne rodi, sad sam još nešto da kažem, ali nebitno. Da, sad ako se sredi, da. Lakiću! Ne bi joj ništa. Ali već sam sve rekao, neću da oduzimam vreme drugima ako imaju šta da kažu i to je to. Dobro, sigurno nemaš ništa. Ne, rekao sam malo pre što snimam, stvarno neću da kradem vreme. Slađo, ćeš ti da prokomentariš? Pa, znaš kako ovaj, baš sad, ne znam šta je u pitanju, nego baš sam rekla malo pre Ivanu Marinkoviću, ovdje je potezana baš tema prošle godine kako je nešto bilo u toaletu i naravno da je to Brandon lagao. Ovaj, ali što i se tiče, što se tiče klipa, pa da, činjenicu ne menja da imam zlatno dete. Ja iskreno mislim da je... Šta ste malo pre ovdje? Ja iskreno mislim da je... U zdravim godinama sam ga dobila, sad mogu da živim kako hoću. Jer ja se sjećam. Od tega od vas se protegla. Hvala Bogu. Došao je Željko na svet, to je svetinja, tako da što se ljudi, toga ja tiče... Ljudi, ja se zovem ovdje da... mora, ok, naravno da sve to stoji. Nisam slučajno pitala tebi, Lakića, šta misli. Nema veze, idemo dalje, idemo na sljedeći video. Nismo pričali. Da, nemoj. Da li me vole ili nije koga boli? Nismo pričali. Idemo na sljedeći videoklip. Naravno da je svetinja, dete i to sve stoji, da pričamo univerzalne stvari. Ne treba ljudi da lažete, da se bijete, svi smo protiv ovog. To se podrazumeva sve. Ja trebam da te bodem broj jedan, da te meni. I kad pravim sranje, da sam u sveme, da te ne budem. A ne, da sa mnom pogolaš na pjede. Tebi se u jednu čašu stalo, a s njim ti dan života nije malo. Svi neke meni...